Car i dalje voli Maju. Bivši zadrugar otkrio kada je počela ljubav Dalile i Filipa, pa objasnio ona nije bila srećna sa Dejanom. Pre nekoliko dana reality Zadrugu 5 napustio je Đole VIP Kralj, a gledajući u emisiji Pitam za druga na red kod Ane Radulović i Stefana Kendija, otkrio je detalje o odnosu Dalile i Cara, ali i Cara i Maje. O njoj stvarno imam prelepo mišljenje, izuzev toga što se desilo sa Dejanom. Ona nije bila srećna. Ona i ja smo imali razgovor i rekla mi je da nije srećna i da ne želi da trpi taj veštački odnos, rekao je Đole. Iako je Dalila ušla kao udata žena, Đole Kralj je otkrio da se za Filipa Cara zainteresovala još prije ulaska u reality. Od kada je upoznala Filipa, od kada ga je videla, meni je to zanimalo. Pitao sam je, kako je moguće da si se toliko zaljubila u njega? Ona je rekla, kada smo se pogledali, on mi se svideo. Oni su se sreli negde u karantinu i odmah su se zaljubili, objasnio je Đule. Mene zanima da li je iskrena ljubav njihova, pitala je Ana. Iskreno, sa Dalilene strane jeste, ali sa Filipove strane je strast. Filip i dalje voli Maju, da ona uđe, on bi se sa njom smuo, rekao je Đule.